Jeste ljudi, evo smo na Lemon Game. Danas ćemo malo da igramo Minecraft. Šta mislite da ćemo da igramo? Pa šta? Minecraft. Ali ovaj put bit će facecam i bit će lepša kamera. Znači nabavi se neku lepšu kameru. Sad mi je žao jer nisam uspio da nabavim ovako. Sad mi je ovako žao. Znači, tako mi je žao. Ubio bi se, koji sam ja kreten, znači, ladno, Brat mi je pokazao ovaj neki website, da možete jednostavno da ukucate. Kaciga, ali si dobio moje odelo cigo. Prvo pa muško. Ja sam jedinac u svoje porodici. Ako želite da postavite pitanje, postavite na mom YouTube kanalu ili na Google Plusu, Lemon Games. Ja ću da govorim na vaša pitanja i znači, hoćeš mene. Ali sad ide nešto potpuno novo. Hunger Games. Ovo ste čekali sve vrijeme. I sad će biti Minecraft pa Hunger Games. Vidi mene kuka. Ovaj video će da bude najbolji. A mislim da sad će da bude ovi najbolji videovi. Ajmo brije, neka se otvori neki. Ima gore fag, sad neći gore. Čuš. Čuj. Ja nisam Srbin, ali brat mi je Srbije, tako da imam neki posao. Imam neki posao. Tako da znam. Da brije. Imam neki posao, ladno. Ali ja se zove, kako se piše, da, on se zove, zavolio sam i, ne veze, uglavnom, facecam, to znači, potpuno za sreću, labuše, kaderi, labuše, slušaj, glupi. Vrijeme je za još jednu epizodu. Kako je da te spopam? Šta je? Sad ćemo još malo napolje, moje društvo još ne izašlo. Neko ti ne pitam. Možda neko hoće. Neko ti, sučinor, štiti, neko ti, ne. Daj, nemam Balkan. Oni su nema Balkan. Ajde, koknite se vas dvojica ili vas dvojica.
Aj, moram da neka lako umre, brate, znači ne mogu da čekam toliko, nema isti. Moj cilj je vidjet ćemo. Možda neće da bude. Neko tim. Ide neko barem. Vidim da neko želi tim sam. Ja begam od centra. Znači neće video. Ej, ti rak, sad na početku si mogla vidjeti taj džaf. Ej, sam bolje obuču nego neki. Ovo voli. Aj, pali bre dole. Ja želim ja tamo da mi neke igre sve vidimo. Ovo je bio zoom. Gledaj ga na efekt. Vidite ga to. Ej, sve je krava. Daj meso, majmunko jedna. Daj meso. Ja gladno ti neš da daš meso. Kaka si ti to krava? Ili ovo brzina? Ne, majko jedna. Ne raci. Čekaj, brate, čim se vidi ona mora da popizdim. Živim. Aj, jebole. Ajde, još jednu ću da odigram. Pa neka to bude to što se tiče ove epizode. Znam da se naviknem 45 minuta video da bude, ali... Ne mogu sad, ne želim da se sad 45 minuta. Kada ću i da... Ovo će bude 6 epizoda Minecrafta, sljedeći video će da bude kako da... Kako meriti Gibiju gužbu, ne želim sad. Begam ja. Zoom, pa zoomiram ja. A dubine pred kamerom ću da pravim sa novim rezolucijama, skinu sam te nove rezolucije, tako da možete da znate kakvi su. Ali bez ruka ne mogu da se bijem. Ali ta ruka me veoma svidi, da vidim barem se kiče. Sad. Aj dobro. Znam
pretpostavljam da želite da vidite još jedan video. Ali ne mogu, moram sad napolje jer ne smijem cijeli dan da budem u kući, tako da to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. To bi bilo otprilike i izvinite ako neću da dođem nekoliko dana, to će zato što ne mogu jer